jako nisko. Mhm. Ponekad žene kroz život hodaju noseći terete koji se ne vide. Tihe obaveze, neizgovorene očekivanja, emocionalne uloge koje se podrazumijevaju. Dragi moji, dobro nam došli na još jednu epizodu Savršeno nesavršeno. Ovo je epizoda o onome što se ne čuje dovoljno glasno, o umoru koji se gomila, o snazi koja se često uzima zdravo za gotovo, o ulogama koji preuzimamo ne zato što želimo, već zato što mislimo da moramo. Danas pričamo o nevidljivim teretima, o trenucima kad smo prvi put osjetili težinu koja nije naša, o iskustvima koje smo čutale jer nismo željele da budemo previše, o očekivanjima koje društvo šapuće svim ženama, ali nikada ne kaže na glas, o svemu onome što iscrpljuje, ali se smatra, nažalost, normalnim. Dobro nam došli. Dobro nas došli. Jedva čekam, ovo je tako važna tema i toliko treba da se priča o njoj. Čini mi se da je danas u 21. veku nekako najteže biti žena, jer pored uloge majke, domaćice i savršene, jel? Tog Tako je. perfekcionizma mi želimo da izgradimo i karijeru i da se poslovno ostvarimo, što je sasvim ok i treba, ali jako puno toga preuzimamo na sebe i onda trčimo, kako bi rekla, sprint, a ne maraton. Tako Imamo je. 365 obaveza na to-do listi i jako mi je drago što danas pričamo o tome. I I evo baš isto. pa mislim, svi ti trčimo tu negde, istu tu trku i onda kada dobijemo prvu povredu, onda tek shvatimo da život uopšte nije Mm, ono sprint, već je maraton i da mislim šta se treba, da bi bilo lepo, da svaki dan živimo svesno koliko god možemo i usporimo, jer život negde prođe za čas i dok se okrenemo bit ćemo tako je. neka starica sa 80 godina koja će da razmišlja kad pre, gde je moj život proletao. Tako Mm, da, jako sigurno. važna tema i nadam se da ćemo našim iskustvom dati i proširiti našim gledateljkama malo percepciju i jako se radujem. Tako da, dobro nam Tako je. došle. Tako je. Isto što samo hoću da još da navedem ovde, mi ćemo danas da podijelimo naše lične priče i iskustva, nešto što do sad nismo baš uvijek radile, nego smo više odgovarale na pitanja od naših slušatelja i gledalca. Tako da krenemo, Lila. Evo ako, odmah krećemo onda sa pitanjem, kad si prvi put ti shvatila da nosiš teret koji drugi ne vide? I šta je bio taj trenutak? Jel se sjećaš tog trenutka? Da, sećam se, to je trenutak kada sam krenula da gradim svoju karijeru i kada sam krenula da balansiram ulogu majke, supruge i preduzetnice i nije mi bilo lako sve to da izžongliram, ali bukvalno nosim na teretu i klince i da bude kuća čista i da uvek bude sve na mestu i da uvek budem tu za njih, prisutna mama. To je naravno nešto što ja očekujem od sebe i još gomilu drugih očekivanja koje sam sebi stavila na leđa. I pa ne znam, eto recimo pre 5 godina kada je sve krenulo i kada je korona bila i kada je sve stalo negde, a ja sam baš bila tada u izgradnji svog ličnog brenda, kao da mi se sve sručilo na ramena i nisam znala, Mm, kao da sam izletela iz šina, kao da sam živela život na automatizmu. Ono, ustaneš, popiješ kafu i odmah u dan. mhm, Jel kao da neko od tebe očekuje da non stop radiš, a da sebe staviš na poslednju listu. To, mhm, to, to sam u stvari ja od sebe očekivala i moj unutrašnji diktator, što je jako kontradiktorno. Ali kada sam mhm. sela i popričala sa njim i kada sam posložila te sve svoje terete, u stvari možemo ih gledati kao terete, možemo ih gledati kao darove. Stvar je Mm, percepcija i zato treba onako sesti polako i sve to posložiti na svoju vremensku liniju. Tako da, jasno. eto, to bi bio moj odgovor za sada. Kako bi ti, kada si ti shvatila to Am, nosi?
Pa kod mene to ne vižem sa trudnoćom, nego sa preseljenjem za Graz. Jer ja sam živjela u Danskoj, tamo sam odrasla, tamo sam se školovala, familija, prijatelji, život sam jednostavno tamo normalno imala. I moje preseljenje u Graz je bio, mislim, nisam još tad bila ni majka ni ništa, ali sam bila mlada koja je došla u potpuno novu zemlju i doživjela sam kulturšok. I ja sam izvana izgledala kao udala sam se, novo poglavlje, nova energija, sve je to nešto novo, međutim unutrašnji tereti, nevidljivi tereti su bio jezik, integracija, a opet ne integracija u smislu da sam se ja trebala integrisati, ali ja sam se trebala integrisati u kulturu i u život ne Austriji, nego Bosanaca ovde. Jer ja to tamo nisam tako živjela, znači skroz drugačije. Da, da, A i jezika bosanskog opet s druge strane, zato što ja nisam ovako pričala dobro naš jezik, to nisam. I dosta je bilo stvari gdje sjedim ja, na primjer, u situaciji gdje društvo je slično, svi se smiju nekim vicevima, jako ono što je ovo smiješno, ja ne razumijem. Znači, osjećaj je te da nisam ni pripadala. To su ti neki unutrašnji tereti gdje bi ja rekla da je to tad započelo prvi put, da sam ja svjesno to vidjela, jeste moje preseljenje za Graz. Da. Uopšte nije lako menjati zemlju, menjati totalno identitet. Ja sam to prošla isto sa 22 godine, sam isto došla u Austriju i ceo svoj život, cele prijatelje, porodicu sam ostavila u Novom Sadu, došla sam za srcem i nije bilo lako. I to se negde i nadovezuje na sledeće pitanje. Koje je tvoje najteže iskustvo koje si prećutala jer si mislila da moraš da izdržiš? Pa ja bi tu navela, jeste tu samoću koju sam ja svaki dan imala sa sobom, tugu za Novim Sadom i sa životom od ranije. I sve sam mislila moraš da izdržiš, sve sam mislila proći će, sve, znaš, i nosila to sobom i ćutala. Onda kada sve to, i onda se zatrpaš, ja sam se zatrpala konkretno obavezama, distrakcijama, knjigama, kursevima, poslom toliko da sam čak i laptop nosila u porodilište, toliko sam gledala se zatrpam i te sve svoje emocije sam trpala. I sve sam mislila, ja to moram, to tako treba, život je tako zamišljen. A u stvari nisam ni pričala o tome, nisam kopala dublje po sebi, kao sve se to podrazumeva, kao ono šta je, kao život nije bajka. Mislim, život svakako nije bajka, ali možeš da naučiš da se nosiš sa tim dualitetima i možeš da naučiš da nosiš to kroz dan. Tako da, najgora moguća varijanta jeste da potiskuješ i da bežiš od distrakcije, tako da, isto pitanje. Definitivno. Koje je tvoje najteže iskustvo? Pa meni je bila, najosamljeniji teret mi je bio period trudnoće, u suštini, jer ja sam 3 godine isto tako pokušavala da zatrudnim i nije nam uspjevalo i onda smo išli na Kinderwunsch-klinik, ne znam kako se to kaže na naš jezik, ali kao vantelesna, kao klinika za vantelesnu da. Tako je. Tako neka, kao za proširenje porodice. Jeste. I to je bio u periodu kad, mislim, išla sam u Kinderwunsch-klinik i tu smo saznali da sam već trudna, u suštini, da sam džabe išla, ali sve to, ta promjena kulture, to što moj fakultet nije skroz bio 100% priznat ovde, i taj period trudnoće i ulaska u majčinstvo. Znači, dobila sam djecu u zrelim godinama, 28-29 godine, ja nisam bila ni dijete, ali nisam bila mlada. Ali taman negde. Da. I vidjela sam da još nisam ipak tad bila mentalno spremna. Jako sam željela to. I to da kažeš na glas. Ja želim djecu, radim na tome, zatrudnila sam, a strah i usamljenost, da to podijeliš i onda dolazi uloga majke, kad ti djeteta dovde, plača neprespavane noći, ja to nisam se smjela pomisli da kaže naglas nekome, reći pa čekala 3 godine što si nezahvalna, što sad se buniš. Ja sam tako mislila da će da budu reakcije, no sam ja nosila taj
stvarno nevidljivi teret. Sama sa sobom, s mužem sam tad možda i nešto i znala da podijelim, ali opet ne toliko. Jer je ono bilo to, ako kažeš nešto da te guši, da ti je teret, bit će nezahvalan si. Odmah s tim se nekako to konektuje. Međutim, sad znam kako sam zrelija i starija, logično da to nije tako i mogu tu da kažem da što bi voljela tad možda sam imala nekog da mi kaže da priznaje sebi da majčinstvo nije test izdržljivosti i da si ti sam čovjek i insan, jel? I da nemaš s kim nemaš potrebe da se takmičiš ni sa kim, ni sa sobom, ni sa ljudima prije tebe, ni sa onim što su oko tebe, kakve su majke. Tako da to bi tako rekla, odgovorila. Da, baš taj identitet majke je negde kada uđemo totalno nas promeni, totalno nam otvori nove percepcije, tako da mnogo osjetljivo i hvala što deliš za naše gledateljke, slušateljke. Da, i to nas isto vodi dalje sad, u suštini opet to što sam malo prije rekla, teret, zamisli da kažeš to na glas. Sad, to isto u suštini zašto se tako osjeća, vodi me na naše sljedeće pitanje, šta društvo očekuje od žene? A da je niko nikad nije otvoreno, da je niko nikada otvoreno ne kaže. Znači, šta je to što se očekuje, podrazumijeva se? Da, pa čak šta više, naše društvo to otvoreno i kaže, kad imaš jedno dete, kad će drugo, kad imaš devojčicu, kad će dečak, kad imaš 4 dece, šta će ti toliko dece, kad upišeš fakultet u 30. što si upisala. Mislim da nekako očekuju sve i da bude sve savršeno i da pričaš s njima i da ne pričaš s njima i da se javiš i da se ne javiš. Bukvalno nas uklapaju te neke kalupe, Stepford Wives, ne znam, si gledala taj film. Da. Kao ono, budi sve, budi i vitka i rodi decu, budi i lepa, ali i stari lepo. Nemoj da se nerviraš, nemoj da se nerviraš, budi uvek nas, ali kaži šta misliš. Kao pi, ne znam, 3 litre vode, hodaj 10.000 koraka, meditiraj, tihuj, kao ono kad dan ima samo 24 sata. Mislim da je to ono najvažnije pitanje što mi očekujemo od sebe i da li mi sebe uklapamo u te normalizacije koje nam društvo donosi. Da li uopšte preispitujemo taj uverenja koja su nam data ili ih samo primamo i nekako živimo po automatizmu. Tako da, isto pitanje za tebe, kako bi se nadovezala? Ja mislim da žene, pogotovo opet ovdje se odnosi meni najviše žene sa Balkana. Mislim opet da tu švabice znaju bolje da balansiraju i donekle nove makar generacije da vode brigu o sebi. Ja sad danas sebe uhvatim da ja sam u nekim strankom moja mama. Što znači, kod mene se radi o tome ide radi, ide prini, ide smiru, ide uči, ide gradi, ide emocije, svađe među djecom, sve reguliši. Znači, to su sve nevidljive situacije gdje žena svaki dan ima kontakt s tim. I to mi je bitno isto da žene osvijeste, nije pointa otići na posao, dođeš kući i to si mi radimo. A šta je između toga sve? Ono kad ti legneš spavati i gledaš u kalendar, šta mi još sutra imam da radim sve? To je teret. To su sve tereti, obaveze, to su sve tereti. Zato mislim da općenito društvo kao društvo, sve što se stari, makar ja sebe tako gledam, što više me boli uvo, jel, s jedne strane, zato što sam toliko posvećena sebi, idem ka sebi, i zato bih rekla svim ženama, općenito mladim djevojkama, znači da se odvoje tuđe očekivanja od vlastitih granica. Znači, to da bude, ja ću biti, li to me paše ili ne, a ne odmah da prihvatam. Tako da to bih rekla, molim vas, koliko god imate godina, to pažnju na to, definitivno. Tako je, apsolutno slažem. Da sebe stave na prvo mjesto, da se okrenu sebi, a sve što daju drugima, kada ti je čaša
puno ti možeš dati, kada je prazno ne možeš nikome dati i uvek kreni od sebe i super su svi alati i sve to super i kako bolje komunicirati, ali na kraju dana ti ostaješ sama sa sobom i ako sebe ne pitaš kako Tako si je. i ako sebe staviš zadnju na to-do listu, Mhm. nije dobra stvar. Mislim, znam to, bila sam tamo i prošla sam to i Jeste, nikako ne preporučujem. Tako da, definitivno, da. definitivno. Da, Koji deo tvog mhm. svakodnevnog života tebi troši najviše energije, a drugi ga smatraju normalnim? Ja često pokušavam i kad radim u mojoj praksi sa mojim klijenticama, jer mi dođu tako žene sa tom lošom savjest, kako balansirati djecu, brak, karijeru, obaveze, socijalni život, prijateljstva i tako dalje. Ja smatram da balansa u tome nema. Ja mislim da je stvar u tome što nešto mora da uvijek se Trpi. žrtvuje. Ta- I mislim da je to ono kad kažem žrtvovati, ne mislim ja sad to da se taj život od djeteta stavi na rizik ili u rizik neki ili brak ili posao, ne. Međutim, ja uvijek kažem mojim klijenticama kad se rekao ja s tobom dok sjedim ovde u mojoj praksi, moja djeca su u njenom boravu. Sama. Ili uče, ili crtaju, ili su pred televizorom. To je žrtvovanje. To nije balans. Tako, kako I ne? smatram da je to ono što je ok. Pitanje je sad koliko ću ja sebe da krivim za to. Ali bitno mi isto kažem, ne treba i se gledati na Instagram profili, one sve, ja to znam da je to sve lijepo izgleda, sve je to krasno, međutim to je jedna iluzija i laž. Mm. Ja bi voljela da taj Instagram malo ili nekako, ne znam, se promijeni te stvari, da to tako ne izgleda, da se to tako ne prezentuje, jer to nije surova istina. Jer ipak jedan dan ima 24 sata, svakog uvijek nešto boli. Znači, smatra i mi žene pogotovo, da ne zaboravimo, trudnoća, menstruacija, PMS, sve te, znači, proces što imamo svake mjesec, te promjene, znači, ne treba se ni to reći olako gledati, pa to isto nije ništa, znači, ja zato smatram da je bitno da se normalizuje i spusti na zemlju da balans ne postoji, nego samo da postoje te stvari gdje se nešto malo više mora žrtvovati i da je to okej. I mislim da ono što možemo da s tim, ili kako možemo to možda isto da postignemo, jeste kroz malo mikropauzice u svakodnevnici da ih radimo i da evo sad ja kako znam da radim, pravim uvijek između klijenata otprilike pola sata, 40 minuta pauzu, da se mogu isključiti iz prvog slučaja da ulazim u drugi, jel? Bravo, bravo. U tom trenutku sa mojom djecom, vidim šta rade, je sve u redu. Znači, ja sam tu i to je teret, to nije lagano, to je teret, Kako ne? ali ja Jer to uvijek iz biram, uloge u ulogu. Apsolutno. tako je, tako je. Ali znači, i zato je bitno da se to sve, život naš je takav i mi moramo biti realni sami sa sobom, iskreni na kraju dana, jer ako nismo, ta će nas laž, iluzija i tekako odvesti tamo gdje ne želimo da odemo. Tako Da. je, tako je. Sviđa mi se što si pomenula tu temu, jer i mene često pitaju kao kako uspeš sve, kako ti to Mhm. tako sve Još ti izbalansiraš. 4 djece ženo imaš. To je Mislim. to, to je tako jedna laž u koju ljudi veruju, Da. ja ne uspevam sve, niti niko ne može da uspe sve, Ne. ali ja Mm. imam par stvari koje meni pomažu da ja održim tu svakodnevnicu, ali ako bi sad otišla u pitanje koji deo mog svakodnevnog života meni troši najviše energije, pa meni generalno pre, sad sam to odsvestila malo, Mm. i radim na toj temi, baš je aktualna, jeste analiza i paraliza. I to je nešto što je mene Mm. toliko emotivno crpelo, jer ja sam svaku stvar, to je onaj moment perfekcionizma, svaku stvar toliko razmišljala, Analizira. prežvakala i sve to, to je mene toliko istroši da ja kad treba da napravim akciju, ja ostajem u Mhm. glavi. Tako da, pored svega što si ti pomenula, ja to potpisujem isto, ali ono što bi ja tu Mhm. istakla jeste da mnogo ljudi danas, baš zbog tih ideala koje nam je društvo nametnulo, da moramo biti Mhm. savršene, da moramo biti pametne, da moramo da se edukujemo, da budemo mršave šta god.
Da. Da smo previše u tom zaleđenom momentu kao onaj jelen pred farovima i da stalno razmišljamo je li ovo dobro, je li ovo nije Mhm. dobro, kako će ovo da odigra. Definitivno. I to kreće od sitnice, a da mi nismo svesni. Ja sam tu tek bila svesna kada sam ja uhvatila sebe da razmišljam sat vremena o ručku, mislim, šta će biti o Mhm. drugim stvarima koje su mnogo važnije. I to se, Tako je. sve to da se uklopimo u te nevidljive standardne, u ta merila koja, da li smo dovoljno, da li smo pametne, da li smo dovoljno Mhm. pametne, da li smo dovoljno lepe, da li je suknja previše Mhm. kratka, da li je dugačka, da li je široka, da li su nam kukovi, dovoljno, dovoljno, dovoljno. I baš zato Mhm. i glavna misija našeg podcasta jeste da prenesemo baš tu savršenu, nesavršenu poruku, Tako jer je. to je jedna autentična verzija nas i volim jako što kroz svaku epizodu samo potvrđujemo i proširujemo našu misiju, tako da to. Top, Hvala top, top. ti. Da. Pa sad možemo isto dalje da Može, idemo, je li tako? može. Uh, Gdje mi sad ti na ovo odgovori? Znači, koju ulogu si nosila najduže samo zato što se od tebe to očekivala, ne zato što si je željela? Jako interesantno. Jako interesantno i meni jako teško pitanje, Ja. jer sam sebi nametnula ulogu da moram biti savršena, da moram biti savršena domaćica, savršena supruga, savršena majka, da moram da se školujem, da imam 500 diploma i i da budem najbolja, znači ne samo da imam 500 diploma i da pohađam toliko edukacije, već da ja sve te edukacije završim sa najboljim skorom, da ja sve znam, mislim, jako, jako, jako je težak i zevnut taj model. Ja. I ja sam to sebi nametnula sam zato što sam se dokazivala. Mogu ti se, Mm. kad se okrenem unazad svojih 35 godina, da sam se cijelo vreme dokazivala ljudima koji su me možda već Mhm. zaboravile, a mala Lila devojčica je to uzela za ozbiljno i posvetila život tom dokazivanju i onda Mhm. se okreneš ali ništa nije bilo tvoje. Mislim, evo, psihologija je moja, ekonomija nije bila moja, Da, psihologija je da. moja. To sam otkrila pre 5-6 godina, da je to je moj kor, to je moje Mhm. biće. Da, da. Ali nekako u tu savršenu, perfektnu, da niko ne vidi da se ja raspadam, da niko ne vidi da ja nisam slučajno dobro. Tako da Mhm. mislim da je to maska koju mnoge žene danas nose i nije lako nositi tu masku, jer perfekcionizam je nedostižni ideal. Tako da svakako ta Mhm. savršen, šta je savršen? Savršeno je kada ti voliš sebe, to Da, je na jedno kraju krajeva, savršeno. da. A ti? Koju si ti Da, ulogu da. masku nosila? Um, znači meni uvijek muž kaže sada i općenito je prije uvijek bio to problem da sam ja puno u muškoj energiji. Mm, I to ja mogu sve sama. Znaš, i to mm, je nešto što ja sad učim, znači da ja ne moram se snalaziti sama u svemu. da. I da učim da pitam za pomoć. I Mm, dan danas je to nešto što učim. mm. Uh, reci. To, to je i bilo i kod mene. Znaš, do koje mere Da. je to išlo? Ja se porodim carski rez. I sad prođe spinalna anestezija, mislim, znači žene koje su se Da. operisale spinalno, to je kad si svestan i samo ti ne osjećaš svoje noge na stomak. I Da. do te mere sam ja išla, znači u bolnici, ne daj Bože da meni neko dođe, jer sam se ja tako osjećala nesposobno, bolesno, ja mogu se sama, ja njima kažem, zovem sestru, posle ne znam, 5, 6, 7 sati, ne znam. Mhm. Čak šta više, Relju sam rodila u 2 ujutru, ja sam sestru zvala oko 8, 9 ujutru da dođe da mi izvadi Mhm. kateter, da ja stanem na noge. Da ja stanem na noge, da ja slučajno prvu vizitu ne sačekam, mislim, koji je to paradoks, nisam Mhm. dala sebi vreme da se oporavim. Ne mogu ja sve Mhm. sama, sve ja mogu sama. Koliko je to u stvari uverenje Tako koje je. je kontradiktorno i podržavajuće, Tako je.
ali i ono slomiti, ko mogu ja sve sama, ali da li trebamo sve sama? Tako da, bravo, Ne, to je upravo to i zato smatram da ja lično imam s tim i dan danas u nekim stvarima problem. Ima to naravno i sa ponosom nešto, s ego, druge strane. I ono što mislim, što učim, što mi je drago što imam to u svom braku, da on meni pomaže s tim, da kaže, hej, ti mi reći šta treba. Hajde da sednemo, ti mi reći kako ja te mogu olakšati. I onda ja stanem i šta god me on pita da me olakša, znači da ja tražim pomoć, jako je to sve teret što ja imam u glavi, ja imam to, a on to ne može uraditi kao ja, isto s druge strane. A To to ću je sad ja uraditi. perfekcionizam malo, da ja sam Tako je. najbolja. Znaš, i Control freak. to su stvari, pa, halo, može otići po djecu. Što ja, kako to bolje radim od njega? Mislim, šta mislim, to su tako glupe stvari, Jeste, da. jer to nisu bitne situacije, tako da ja sad to učim i to je uloga koja definitivno iscrpljuje kad se hoćeš Kako i sam, ne. a ne moraš. S druge strane, ja kad sam isto prošla kroz razvoj, to je nešto drugo. Mi imamo situacije gdje moraš nekad sam, i to je da preživiš, međutim taj obrazac u suštini ili to što naučiš ne trebaš ga konstantno nositi u drugim vezama i u drugim situacijama. Tako da ja bi tu rekla, mislim, ko što kažem, i vama to mislim za sebe isto, da dozvoliš sama sebi da budiš osoba, ne sistem podrške svima. Prvo Znači, sebi. samo da si se žena i budi žena, mislim, uživaj malo u tome, s druge strane, traži pomoć, ali nema tu stida i nema tu da si manje ponosna i slično. Ja sad to kažem, opet naglas govorim sebi, tako da ako se neko prepozna u tome, nisi jedina. Mislim, to je stvarno jedan od problema kod žena današnjice, da su jako, jako samostalne, pretjerane. Tako je, ili ono ode na uzme godišnji i sad će da pere zavese. Ili sad će spremi kuću. Ono, uzmi, molim te, No, to godišnji, su, napuni sebi baterije, radiš ko tako rob, je. ono, cele godine i Mhm. sad si uzela da pereš zavese. Mislim, bila sam tamo, zato kažem, evo sad sam dopustila sebi da uzmem ženu koja će mi doći jednom nedeljno da mi Mhm. napravi veliko spremanje. Mislim, i to je nedostižna ideja. Znaš, ono 4 dece, ali ja uhvatim sve nered. Mislim, ja spremim, usisam dok su oni u školi, onda oni dođu i to ti koji onaj tornado, kao onaj tasmanijski đavo. Ako si gledala onaj Ko da crtani, ništa nisu radila. ništa, samo prođu kroz kuću. Ja se razmišljam, pa šta bi ja bila budala, čoveč? Mislim, šta? I taj papir tu, i taj Jeste, papir tu, i red još se izgubi po celoj kući olovke. Pa mhm. neki ide u školu bez olovke. Pa baš Tako. me briga. Pa Ne, ja sve naučit idem će. pa to vraćam. Pa ako ne nauči Da, jedno, da, neće nikad, mislim, daj. I tako tako je, da, tako mislim, je. nije ono borba sa vetrenjačom. Tako da, Da, i ovo što hoću da kažem, sad vidiš ovo što se meni ovdje dopada. Da ovo kad se čuje, vidiš i sama, nisi sama. nisi sama. Mislim, svako Nisi ima, stvarno sama. ljudi imaju zabludu, mislim, to čujem često, da misle ako su ljudi uspešniji, bogatiji, šta Mm, god, da oni nemaju, da oni nisu nesrećeni, da je njima sve cvetiće, leptirići. mhm, Mislim, ja kapiram da je onim ljudima koji imaju ono milione još teže ili imaju mnogo teže terete na sebi. Razumeš, tako. nama je možda 50 eura ono kao ja, kako ću ja sad 50 eura da investiram, a njima je možda 50.000 eura. Tako da svaki nivo nosi svoje i nigde nije idealno. Jeste. Mislim, došli smo na ovu planetu, kako god zvučalo, da učimo, da osetimo i da je Mhm. samo cvetići leptirići, mislim, bilo bi nam dosadno. To u Realno. svakom slučaju. Um, ja bi sad dalje da nastavimo sa pitanjem kako kod tebe izgleda emocionalni teret jedne žene u porodici? um, briga, smiravanje, planiranje, slušanje, sve ono što se ne vidi i bitno mi to baš, jer ja mislim da je to nešto što svaka žena i koja hoće nekad da pusti, opet ne može da pusti, ali samo ona to zna. Kako je kod tebe, ko majke 4 djece, koja je
poduzetnica, ide na seminare, muž joj radi puno radno vrijeme, poduzetnik, 4 djece sam to napomenula, opet 4 djece, znači to je toliko, Jedno vreme sam bila i student, da. Bukvalno sam ja iskakala iz uloge u ulogu, znači kuvarica, domaćica, taksista, medicinska sestra, negde sam i pobrojala sve te uloge i nije mi bilo lako jer sam u jednom momentu morala da hendlam 2 uloge. Kako sam to radila, recimo klinci su u muzičkoj školi, ja za to vreme učim nešto ili pripremam nešto što treba da dam ili dok kuvam slušam neki podcast. Tako da sam često kombinovala to. Ali to je sad malo opet taj zavrzlama, jer nisam davala mom mozgu da odmore. Moj mozak nije imao u terminu, u kalendaru nije imao slobodno vreme gde je mogo da se oporavi i čisto da procesuira sve to što se desilo i onda sam bila skroz odsečena od svog tela i to mi žene jako lako upadamo u to, a jako je važno da smo povezani sa sobom, što osjećamo, kako osjećamo. Jer mi od svake emocije imamo tendenciju da bežimo, a to je bukvalno samo 90 sekundi gde mi treba da u najgorem slučaju 90 sekundi. Da mi pustimo emociju da prođe kroz naše telo, a mi bežimo od toga kao da se borimo sa tigrom. To je sad koren problema. Tako je. Ali sve to taj teret koji mi sebi stavljamo, moram da budem savršena, šta to sve iziskuje? Mora biti savršen usisan tepih, ne sme biti vršina, baš me briga. I rečenica koju bi poslala u prostor, u ovaj online jeste da nikad neće pamtiti čistu kuću, izglacane prozore, mislim, deca će pamtiti trenutke kad ste se prskali vodom, kad ste skakali po krevetu, igrali uno, žmurke, šta god. Tako da negde se sad time vodim, jer za čas prođe ovaj život, izlazi mi juče Todor iz kupatila i kaže, mama, imam bubuljicu. A ja ne znam da se smejem ili da plačem. Kao, mama, imaš li nešto protiv bubuljice? Ja se gledam. Pa ja sam tek krenula sebe da upoznajem. Pa ja sam tek krenula sebe da pronalazim. A ti si mi već došao sa prvom bubuljicom. Mislim se, kad pre, kao jel može kao vreme unazad, samo, a sa ovim mojim mozgom da se vrati, kad si mi već odrastao. I baš jako važno da se osvestimo na vreme. Definitivno. Emocionalni teret da pretvorimo u tu neku emocionalnu želju, da što više budemo prisutni u toku dana, da što više budemo prisutni sa sobom, sa svojom decom i sa svojim partnerom. Definitivno. Kako je kod tebe izgleda? Ti si isto sve i svašta kao i ja, i svoji uloga i svaka ti čast i još radiš sa klincima u školi i jako puno žena i imaš prostor za njih, tako da svaka čast. Hvala. Divim i baš volim što radim sa jednom takvom ženom koja je pre svega uzor onoga što priča, jer to i sama živi. Da, to je, naravno nije uvijek lako, ali to je upravo te mali koraci koji trebamo svi da radimo, da svaki dan se približimo sve više i više tome. Ali kod mene to izgleda često da meni jednostavno moje misli ne prestaju. Znači, legnem da spavam, to je to-do lista u glavi koja je konstantna i vidljiva i nevidljiva i ponavljanje. Često to kod mene isto osjetim kad radim, mislim na djecu, kad učim, mislim na sutrašnje obaveze. Znači sve nisi uvijek tu i zato mislim da taj emocionalni teret je to što uvijek budeš dostupan svima i svakome. Trebaš, znači trebam da budem ja budna u svojoj glavi dok spavam. Ne ide to. Znači to će te kad tad doći na naplatu. Tako da mislim da je to bitno u tome svemu, zaustaviti se i kad to osvijestiš da se to dešava, da se misli ne gase, da ti to alarm, javi se, priče s nekim profesionalnim, molim te, nemoj to, i ne možeš sama riješiti sve, kao što misliš, i ne moraš da rješavaš sve sama. Ja uvijek to kažem, isto kad tek počne boliti zubić, ideš kod zubara, bulaza odmah, strah one boli ako te pravo zaboli. Znači,
ideš, trčiš maraton do zubara i makar sam ja takva, zato što imam strah u zubaru, ne volim zubara brata da vidim na široko i nadaleko. Ovim putem pozdravljam tvog muža, znači nemam ništa protiv njega, apsolutno, ali pošto da, Ja sam se bojala zubara pa sam se udala za jednog. Eto kako ja ulazim eto u svoje vidiš, strahove. kako se to afirmiše. Ali eto, znači, to mi je bitno da kažem s tim, znači, kad krenu te misle da se ne smiruju, bitno je potražiti pomoć tad, znači, jer imaju alati, imaju rješenja i često dođu meni klijentice, počnu samo da pričaju, poslije drugog puta im je lakše i kažu bolje spavam. Zašto? Zato što si počeo da pričaš. Mi nismo Tako je, ništa tu radili. tako je. I tu bi se, Samo se otvorila, jel? I tako zato je, mislim da je to jako procvetala. bitno. Da, i Tako tu bi je. se samo nadovezala, izviti kasnije mi je malo internet, pa te onda mislim da si završila, pa onda ja U krenem da redu, u redu. nastavim. Tu bi se samo nadovezala na ono od Gabora Matea, kad telo kaže ne. Mhm, Bolje ti reci ne, nemoj da tvoje telo počne da vrišti umjesto tebe. 100%. Tako je, tako je. To mislim da svako od nas zna i može da kaže i da prepozna, pogotovo to baš u tim stvarima, ako teško zaspiš, da ne možeš da spavaš čitavu noć i da ne možeš da gasiš. To su Pa to neke je prve neka. te, da kažemo, kako se to kaže naš jezik, znakovi da Tako, treba se nešto mijenjati. tako je, Da, tako je. To su ti mali znakovi na putu. tako je. Joj, da. Znaš kako, evo ja iz iskustva sam dugo stvari dogurala po tepih kada sam bila u tim mojim 20-ima i kada nisam preradila neke stvari koje iz Mhm, djetinjstva i koje sam dugo vukla. I to je došlo na naplatu. Došlo je na naplatu u obliku anksioznosti. mm, Anksioznosti da žena kao ja, koja svašta je prošlo, tipa, ne znam, u 30 godine sam živela, kao 20 života sam doživela, ja nisam smela da izađem iz kuće. Toliko je mm, jak strah, toliko jaka anksioznost, mm, da ti uopšte nisi povezan sa sobom. Znači, taj strah i veliko planina gušite. I mhm. nije uopšte prijatno biti u takvim situacijama. Jer Ne. ta sva tvoja snaga, sve tvoje iskustvo, sve ono što misliš da znaš ovako ne. I samo Mhm, je strah tu i ti. I jako, jako je zeznuto i sve žene koje to prolaze da se obrate stručnom licu, jako je bitno. Mislim, da. ide i sve to okej, ali dugotrajno je, za takve stvari je stvarno potreban psihoterapeut, coach. Možda čak više psihoterapeut i psiholog, Mm, je nekako više orijentisan na ciljeve, ali psihoterapeut da ti da prostor da baš taj mhm, emocionalni teret koji si gurao pod tepih ili gde god, da, ovaj, izađe napolje. Tako da tako je. te, te. Tako. Mm, Da, i to nas isto sad, evo, m, šta se dešava tad kad mi tražimo pomoć? To je to sljedeće pitanje. Znači, kad tražiš već ti pomoć kod nekog, to je, eto, recimo, psihoterapeut ili psihosocijalni savjetnik, kako god, znači, šta bi se u tvom životu promijenilo kad bi se ti konačno, kad bi neko konačno preuzeo neke obaveze? Kako ti to gledaš? Kako ja to gledam? Jako je lepo da se rasteretiš. A, Mhm, a, opet bi se osvrnula na lični primer. Ovaj, super je kad neko preuzme svoj deo tereta, ali ukoliko ti to radiš kada si već zaglibio, obično to je naša svrha da mi nekoga zovemo da krenemo u mhm, transformaciju, da krenemo da uzmemo spremačicu i tako dalje i tako dalje. Prva inicijalna da nam se nešto desi, da smo pretrpani, da ne možemo više da dišemo i da padnemo emotivno i onda mi tek tražimo pomoć. To je super. Super je zato što ćeš ti u tim momentima imati štaku pomoću koje ćeš ići. Ali šta se dešava kada ti ponovo staneš na noge bez te štake? Dešava se to da opet ti uzimaš masku ja sve mogu. Zato mhm, je jako važno da kada neko preuzme taj teret koji nosiš, bilo to spremačica ti očisti kuću mhm, ili psihoterapeut da ti drži prostor, da ti, mhm, da ti istraješ i da zalepiš sebi ovako.
tamo sam bila, ne želim više tamo da se vratim. I da ideš do te svoje autentične verzije sebe koja zna da vredi ako ništa ne uradi i ako sve uradi sad, znači da gledaš da se povežeš sa sobom i da shvatiš koliki je taj teret koji ti nosiš i ok je, znači to je super za prvu pomoć, ali inicijalna transformativna promena počinje tu kada ti zagledaš sebe i iz tog mesta dovoljnosti krećeš, pa ja sad želim da danas provedem dan sa svojom decom u školi, evo ja ću zovem neku ženicu da mi skuva ručak i da ostavit ću je kuću, da se sredi, ali ja idem tih sat vremena da dam sebi i svoje deci, zato što sam ja dobro, ne zato što sam ja već pala, pala jer sam se pretrpala i onda sam kao, pomozite mi, udavim se. Ne, već iz mesta dovoljnosti gde sam dobro, idem sebi da dam. Ali mislim, moramo prvo shvatiti, doći, proći, pa da bi bili. Tako da, evo, samo šire slike. Eto, kako ti gledaš na to? Šta bi sad? Pa lično moj muž često zna da kaže kad ja podijelim stvari sa njim, da sam odmah više ženstvena i mekša. To je ono što se osjeti na meni i onda u komunikaciji sa mojim djecom nisam ko neki komandant tamo to. Znači, prije već se to nešto reguliše da ja uđem u tu svoju eru žene, da kažem, ili ženstvenosti više. I to ne znači da sam ja prethodno tvrda ili da je to nešto negativno, nego to je više ta odgovornost koju ja toliko dugo nosim i onda kad je pustiš sve male stvari i nekad neke velike stvari, evo sad ja gledam da meni ćerka starija ide sama kući, da ne moram ići po nju, to meni uzme već sat i po vremena mogu da ušparam na tome što neću ići po nju, primjera radi, svaki dan. I onda imam više vremena ako sam ja ženstvenija, što to znači kreativnija si odmah, smerenija si odmah. Povezana si sa sobom. Imaš više prostora za spontanost, onda se vraćamo toj autentičnosti, sve što je svaka žena u suštini. Tako da ja to tako doživljavam. Nažalost, nemam uvijek tu priliku, jer jednostavno još isto što mi je bitno ovdje kažem, dok su djeca mala, to nije uvijek lako uspjeti. Zato kažem, meni starija ćerka sad će 12 godina, mislim, Grac nije opasan grad, ne kažem to, ali ja sam malo, pošto radim posao koji radim, pa znam informacije što mnogi roditelji ne znaju, pa sam još više u nekom tom grču, ne bi da je pustim samu, ali eto, navikavam se sad na to malo da bi sebi šparala vremena u suštini. A i nju s druge strane ojačala i pripremila za život, da mi ne živi u nekom zlatnom bobuli, ali što moj bivši muž uvijek me kritikuje, ti iz djecu upakovala, rekla, hej brat, nisam toliko. Mislim, jesam, ali eto, imam njega da mi kaže, kozo jedna, gde se malo trgni se iz toga, tako da, da. I slažem se, Grac je predivan grad, meni nekako me vuče na Novi Sad, ima tu lepotu, mirnoću, jako mi se sviđa i ako bi sada birala negde da se preselim, sigurno bi to bio Grac, jer mi se baš sviđa cijela poruka. Hajde dođi, ja bih baš voljela. Baš bi bilo lepo. Sam ne razmišljala o toj opciji, sad si mi otvorila mapu, ali ne mogu sad u emisiji da pričam o tome. Sljedeći put. Javljamo slušateljima, došla je Lili u Grac. Baš bi bilo cool. Grac, toliko mi je lep, toliko imam lepu tu tvrđavu, toliko mi je romantičan, znači baš mi se sviđa i ti si mi tamo malo lep. Da, to je da, baš taj bubble. Mislim, jako je zeznuto kad ti imaš te ružičaste naočare i kad ideš tako kroz život. Ja sam stalno mislila da su sve cvetići leptirići i da sve što leti se jede. Međutim, kada osvestiš sve to što gledaš, mislim, nekad su te ružičaste naočare i dobre. Mislim, možda sam ih ja kao dete negde stavila da bi tako gledala na svet sa svim... Sigurno. I okej je nekad to tako i raditi. Nije to. Znaš šta? Kao neka metoda preživljavanja, kao neka
strategija i nije lako i jako mi je drago što učiš to svoju decu, mislim učim ih ja, ali opet ja mislim da sam previše zaštitnički nastrojena prema njima i da nisu iskusili pola toga što dece u njihovim godinama iskusi, tako da ne, znači, ne znam. Evo sad kako su promenili školu i kako su u ovoj školi, oni već idu sami u školu, međutim naše mesto je malo i sve je to lepo i sigurno i onda, ne znam, dođu mi tako i kažu, mama, ja sam se popeo, pošto mi imamo isto ruine ovde, i tvrđaju i oni su se pentrali po tim ruinama i ono, dobro. Ja rekao, ali kao mislim da mu je bilo cool, da mu je bilo super i naša komšinica isto. Dobro, rekao, i sad ja vrištim u sebi, svašta bi im rekla. Nema, kao mislim, ako im je to bilo sad, ali da sam im zabranila, otišli bi. Tako da sam ok, super, baš mi je drago što si imao to iskustvo, idemo dalje. Tako da, ali sledeći put mi reci da te podržim nekako, mislim, ja bi te, penjala bi se s tobom. Znači ideš na Mars, idemo zajedno. Ideš, mislim, tim što ne bi radila neke strašne stvari, ali recimo znam priču, danas jedna poznata politička, neću sad imenovati, iz Novog Sada, imala je fantastične roditelje. Ona je bila jako uzoran učenik, jako je učila. Prva na takmičenje i njoj je mama rekla bukvalno ovako. Znači sad za maturu, bila je matura srednje škole i rekla joj je, znači kada budete pili, pićete ovde ćete se napeti i ja ću posle svu decu razvoziti po kući. Mislim, decu, oni su imali tada 19 godina. Ali je stvorila sigurno okruženje, hoćete da probate, ajde, znači slavimo vašu maturu, tu ćemo da napravimo žurku i posle ću ja razvesti sve po kući. To mi se jako svidelo i baš onako lepa priča. I ja da budem taj lik. Znači, budite tu, dođite tu, šta god da, ne šta god da, ali budite tu. Naravno, u granicama tim nekim, ali naravno, ne mislim. Moja mama može, ona je tu i ona je otvorena za to, jer ja isto smatram da, ja tako slušam od mojih ćerki, oni mene zezaju, moje ćerke kažu, ja smatram da sam stroga. I meni kažu moja djeca, ti stroga. Kaže, ti apsolutno, mama, nisi stroga. Kako ja? Ja sebe smatram, sam ja najveći monstrum što postoji, znači kao majka u smislu te strogoće. I oni mi kažu, ne mama, zato mi možemo tebi sve da kažemo u suštini, zato što ti s nama pričaš. Ti jesi ozbiljna, ali ti nisi stroga. Vidiš kako sam ja to gledala, da sam ja, kad sam ozbiljna, da sam stroga. Ali nisam, ja sam ozbiljna i oni znaju, granica je to je to. Nisam mi znala da dobar posao radim u suštini. Ali to je super. Pred neki dan, pošto oni imaju tablet i ja im dozvoljavam, sad kako su imaju 10 godina, ja im dozvoljavam, ok, sat vremena na tabletu je sasvim ok. I sad vidim moj Maksim, on istražuje, ne znam, kornjače, pa sad su opet kupili akvarijum, sad razmnožava ribe. Koga pitaj? I on je istraživao na YouTube-u kako se, ne znam, održava neki posebnu neku ribu, nešto nem pojma. I ja sad, ok, i sad meni je to super, dete ima zanimanje, ima hobi, razmišlja kako će da množe ribe, kako će on to da prodaje, svašta nešto. Ok, ima već 4 akvarijuma i stvarno vodi račun o njima. Ima 2 kornjače, ne znam nije koliko više ribica, Boga pitaj, nije ni. I uštedeo pare od džuparci, sad hoće kupi još jedan akvarijum. I to mi je u redu, jer već imam iskustvo s njim da vodi računa o tome i baš se baviti. Znači 10 godina. Todor, blizanac drugi, koji je totalna suprotnost, koji je u svom svetu, koji je jako je kreativan, ali je još onako, znaš, on je kao u oblacima, tako mi se gleda. I sad on je ušao na YouTube i gleda nekog gejmera i sad istražuje. Ja svaki put kad dođem, on spusti tamo. Dobro, to odi, šta gledaš, Ljubav, šta je fora, je li u pitanju seks, pa daj da ti mama objasni čemu se radi, mislim, nije problem, daj da sednemo. Da. Ja sam već, meni je film odmotan više, možda. Tebi otišao skroz negdje drugo. Da, a onda te gledam neku pucačinu,
Ba dobro je, rekao dobro. Šta se tu tebi sviđa? Pa sviđa mi se kako on to radi, pa kako prešao nivo. Rekao, pa dobro, hoćeš da odigramo jednu igricu zajedno pa da vidiš to sve da istražiš. Mhm. Nemoj mi kriti. Ja, ovaj, ja, logično. I kažem, pa hoću i sad se oduševio. Dobro, pa mislim, ovaj, dala sam mu prostor, ako nemoj, molim te biti taj lik koji će da krije od mame, nemoj, tu Naravno. sam, Mhm. šta god, jer te zanima, evo objasnit ću ti sve, mislim, bukvalno sam bila Mhm. i temu sam im skoro nasto, kao mama, nemoj, kao mama, bljah, kao Mhm. nemoj, molim, te, rekao, dobra, Da, ako da, bude da. da trebalo, tu sam. Tako Da, da, da. ja sam taj otkačeni lik, ali ima i ja momenta kad sam baš onako stroga, ali nadam se da im stvaram sigurnost da sve donesu na sto i da imaju ono što je najvažnije, podršku Mm, kući i da znaju da mogu da se upravo. okrenu mene, da šta god, Tako mislim, je. Tako je. šta god. Mislim, u našim glavama je to Mi se najgore. već naravno, naravno, ali opet ja mislim da je isto bitno slušati djecu šta kažu, jer ja, na Tako. primjer, dosta puta što ja mislim da jesam, ili moje reakcije, ili moj način, djeca me u suštini koriju, kaže, mama, to nije baš tako, kako ti misliš to je ovako. I Pa da, onda mi bude drago, jer ja drugačije ne bi saznala. Ja bi išla sa iluzijom da sam ja najstrožija žena na svijetu, međutim, pa baš jeste, mi kaže, jeste. mama, znaš li šta je strogost? Naprimjer, ja nikad i nisam pucnula niti udarila. I on mi dođe i kaže, mama, ali mama ta i ta, ona i dere se i udari. Ja molim, naš 21. vijek čoveče. I onda djeca čuju vani šta se sve dešava i budu Da, jako zahvalni u suštini šta se kod njih dešava u kući i zato da, dobiju tu, nauči tu razliku da kažu, ok, moja mama nije stroga, nego ona u suštini samo je jasna. Znači, ona je tako. jasna i ozbiljna i onda ako su me to tako razjasnili, znači ja više ne gledam sebe kao strogom, nego kao jasnom mamom koja je ozbiljna i to je to. I ona mi samo kaže, mama, te malo neka se opusti, ne budeš toliko ozbiljna. Dobro, čekaj da se naspavam, gdje čekaj da malo pauzu napravim i to, pa će biti opet, znaš. Tako je, Ali tako. to nas sad već dovodi isto do kraja samog. Ja I mislim da zadnje smo mi pitanje. odgovorile i na to poslednje pitanje, ali ajde samo da ga Da, zaokružimo. da. Ška- Šta ti želiš da kažeš ženama? Znači, o tome da uvijek moraju da budu jake ili šta bi bila tvoja poruka u suštini pri kraju? A moja poruka na kraju je da to uverenje biti jaka jeste jako iscrpljujuće, ali je jako i podržavajuće. Tako da, onako na neki način, kao što ti kažeš, iz te lepe ženske energije balansiraju Mhm, sa njima, sa tim uverenjem, kada im je potrebno da ga izvade poput gela mhm, za nokte, laka za nokte, a mhm. isto tako kada imaju pomoć da kažu da ej, suši mi se lak, možeš li mi pomoći? Tako da, eto to bi im poručila i da im puno hvala što gledaju nas i što nas prate. Eto, to bi bila moja poruka. Kako bi ti odgovorila na ovo? Šta bi bila Dalila Dragač? Um, Pa ja bi samo htjela sad reći, znači da dozvoli svaka žena sebi da nosi, da ne mora da nosi sve sama, znači da je u redu, znači dozvoli sebi da ne nosiš sve sama, pa makar to bio jedan sat u sedmici ili jedan dan u sedmici, tako reći. I zavisi gdje se nalazimo u ovom svijetu, na ovoj planeti, ali ja smatram da uvijek biti jaka nije baš kompliment, jer smatram da žena ne mora da bude to, apsolutno, nego čisto eto da treba da bude više u toj svojoj mekoj en- tu svojoj mekoći, spontanosti, kreativnosti i zato to će ti pomoći ako budeš mogla da se distanciraš od toga nečeg što ti u suštini stvara i da budeš oprezna šta ti je sve nevidljivi teret. Zapisuj sebi. Mm, Da tako, skontaš, ali nekad ne možeš da skontaš šta ti je to u suštini. tako je, To bi bilo dnevnik to. je najbolji prijatelj. Bravo, bravo i Tako je. sviđa mi se baš mi se sviđa sve što si poručila, tako da vidimo se u sledećoj epizodi, jedva čekam da otvorimo neku novu temu i želim vam lepu nedelju. Vidimo se. Vidimo se.